Da li ti nekad otiču noge, članci ili stopala? Bilo da je to posle dugog stajanja ili možda sedenja, možda uveče. Znaš onaj osjećaj težine, pritiska i kao da osjećaš da nešto ne funkcioniše najbolje u svom telu. I ja sam imao takav problem, naročito dok sam radio u apoteci jer smo dugo stajali. I ono što je važno jeste da već danas možeš da uradiš nešto i poboljšaš svoje stanje. E sad, ono što je na početku bitno jeste da znaš da telo uglavnom zadržava vodu, to jest pravi višak vode zbog neravnoteže između šećera i elektrolita. U ovom videu ću ti objasniti detaljno zašto ti telo otiče, kako možeš da to promeniš i ono što je jako važno da razumeš sa koje strane i zašto se to dešava, a da nije uvek konkretno problem, na primjer, sa tvojim srčanim, da kažem, radom, sa tvojim radom bubrega, jetre i tako dalje, već da postoji možda nešto što možeš u roku od par dana da uradiš i promeniš na prirodan način. E sad, zašto edem, kako se medicinski naziva oticanje, na primjer, nogu, uopšte nastaje? Ako pogledamo klasične, da kažem, onako kako smo to učili, medicinske neke izvore, uvek će biti apostrofirano da je problem u bubrezima, u jetri, u srcu, i to jeste tako u većini slučajeva. Međutim, ne mora da znači da je jedini uzrok. E sad, znači, edem se javlja kada vaše ćelije ne funkcionišu dobro. Jer, unutar svake vaše ćelije, evo to da na jedan najplastičniji način objasnimo, unutar svake vaše ćelije postoji milioni tih nekih sitnih mikropumpi koje neprekidno ubacuju, izbacuju tečnost, minerale i sve ostalo unutra i napolje. Znači, non stop se nešto dešava. E sad, mi imamo jednu pumpu koja se zove natrium-kalijum pumpa. Ta pumpa koristi sigurno po nekim izvorima od 30 do 40% energije, znači jako je zahtevna. Kada ta pumpa prestane da radi na dobar i pravilan način, dešava se da voda ne može da uđe kompletno u ćeliju i onda ostaje u onom prostoru između, kako bi se nazvalo, da kažem, taj međućelijski prostor. I onda šta se dešava? Zadržava se tečnost, naročito u donjim delovima tela. Jer, znate za gravitacionu silu, jednostavno sve, kada bi uzeo sad evo marker, on pada dole. Isto tako i tečnost. E sada tu dolazimo do suštine. Uglavnom, ljudi kada se pomene natrium-kalijum pumpa, svi bi rekli kao, aha, nešto vezano za sol. Ima i toga, da kažem u vezi elektrolita, ali uglavnom danas u ovom našem vremenu veliki problem je višak šećera. Znači, šta se dešava tu? Kada je nivo šećera u krvi previsok, on se lepi za proteine u krvi. Taj proces mi nazivamo glikacija. E sad, šta je tu važno? Za svaki molekul šećera zalepi se hemoglobin i ošteti ga. Znači, to jest, šećer se zalepi za hemoglobin i ošteti ga. E sad, tu je jako važno da kada radite, sigurno ste čuli, možda niste vi, ali neko, radio je onaj tromesečni šećer. I tu nam pokazuje prosečan nivo šećera u krvi u poslednja 3 meseca i to je taj A1C test koji je jako važan. Zašto? Zato što možemo onda da ispratimo koliki vremenski period nešto ne funkcioniše kao što treba. Ono što je suština, kada se dogodi da imamo glikaciju, naše, znači ćelije, više ne mogu da prenose kiseonik i te hranljive materije kako treba, zidovi tih krvnih sudova postaju onako porozni i onda dolazi do tog narušavanja balansa, koji je idealan u našem telu. I sve to rezultira time da izgledamo otečeni. I kao što rekao, zbog gravitacije, uglavnom se to dešava u donjim ekstremitetima. Međutim, ono što je sad još jedna velika suština i važnost, a to je da previše šećera dovodi do zadržavanja natrijuma, pa se onda kalijum i magnezijum dodatno, da kažem, blokiraju, a tamo gde ide natrijum, uvek ga prati voda. I zato kada
kada konzumiramo velike količine šećera, mi ubrzo nakon toga, da bi moglo da se obradi, postajemo žedni. I plus, otičemo zato što šećer dodatno vuče vodu u tkiva. Posledice su da nam otiču stopala i noge, da krenemo da osjećamo kao da su nam utrnule nekako noge, ljudi prijavljuju mravinjenje čuveno, bol u stopalima, jer kreće neuropatija, naročito ta periferna da se dešava, i onda dolazi do slabe cirkulacije, onda dolazi do hladnih nogu. I onda sad tu kreću brdo nekih stvari, jer čak, iako niste možda dijabetičar, nemate problema sa šećerom, ako jedete previše hleba, peciva, testenina, slatkiše, gazirano, sigurno je vaš šećer tu negde možda i preko limita. Jer mi, ako ne popravimo, da kažem, ovu natrijum kalijum pumpu koju sam pomenuo, može doći do veoma velikih oštećenja i u ranijem dobu. Ne da budete, ne znam ja koliko stariji i da imate toliko i toliko godina, danas, nažalost, jako mladi obolevaju od svega i od svačega. Sad, da bi natrijum kalijum pumpa funkcionisala kako treba, nama je, kao što naziv kaže, potreban natrijum i kalijum. Sad, mi imamo kalijum koji je, za razliku od natrijuma, pod znacima navoda teže da se unese. I onda je bitno da jedemo, na primer, blitvu, paradajz, pečurke, možda losos, avokado, spanać, tikvice, sve to tako zelenkasto, gde obiluje, naravno i banane, ali banane su dosta jake sa, da kažem, šećerom. I onda pravimo mali disbalans. Tako da, što se tiče kalijuma, krenite da malo, naravno ovo sve pričam za osobe koje su potpuno zdrave. Jer osobe koje su pod nekim posebnim medicinskim stanjem, u smislu da piju neke lekove, moraju da obrate pažnju, na primjer, i na sve ovo što kažem, jer neku vrstu hrane ne smeju da jedu. Zatim, magnezijum je jako važno da se unosi. Zašto? Zato što on omogućava da se stvara energija u našem telu. Sigurno ste čuli za ATP, taj način stvaranja energije u ćeliji omogućava da naš, da kažem, organizam funkcioniše savršeno. Ima puno suplemenata sada. Ja sam uvijek za to da se uzme, na primjer, pundevino seme, bademi, spanać, suncokretovo seme, tamna čokolada. Znači, sve ono što je prirodno je super. Ali, bar danas imate magnezijuma u suplementima, isto kao i kalijuma, naravno. Možete uzmeti one kesice direkt i to je super stvar. Zašto? Zato što magnezijum prirodno će već da smanji grčevi umor i podrži rad srca. Sad dolazimo do ključnog vitamina, koji je jako važan za pravilnu iskoristljivost šećera u krvi, a to je vitamin B1, to je tiamin. Jer kada nemamo dovoljno B1 vitamina, znači faktički se blokira pretvaranje glukoze u energiju. I to stvara otok, razne nervne smetnje, onaj umor, iscrpljenost, a isto, naravno u formi suplementa možete, ali možete i kroz svinjetinu, kroz jaja, kroz semenke, brokolj, kelj, imate puno, da kažem, sada bar imate internet, možete da proverite gde šta možete da nađete, i taj B1 vitamin jako važan i to je, da kažem, dosta istraživanje potvrđeno da on štiti baš od ove glikacije koju sam pominjao gore, a to je da se šećer zalepi na protein. Jer bez njega, faktički krvni sudovi bi se bukvalno onako zalepili iznutra i došlo bi do tih nekih, ajde da kažemo, faktički blokada. Jer kada kombinujete ove tri, znači, stvari koje sam pomenuo, kalijum, magnezijum, B1, vaša pumpa i generalno one male mikropumpice u svakoj ćeliji će početi da izbacuju višak vode, a onda će se vratiti energija i cirkulacija u neki balans. Sad, šta je još važno i šta još možete vi da uradite po tom pitanju? Znači, mnogo je važno da izbacite rafinisane ugljene hidrate, šećere, brašno, testenina, peciva, sva vrsta nekih grickalica. Mnogo je bitno. I sad, shvatite ne samo u duhovnom smislu, već i u fizičkom. Povremeni post. Jer
tada, kada postimo, mi pomažemo telu da prirodno smanji taj insulin i da isprazni višak tečnosti. S druge strane, povećajte unos vode sa elektrolitima. Najprostiji, bez da kupujete one kesice, ali možete i to ponekad, je samo da uzmete prstohvat morske soli i malo nacedite limuna. To vam je fantazija pića. Mnogo je važno da sa druge strane pokrenemo limfu, a to radimo kroz pokret. Znači, kroz laganu šetnju, kroz duboko disanje, kroz masaže, kroz istezanje. Joga je fenomenalna tu. Onda, jako je važno da dnevno ponekad podignemo noge iznad nivoa srca. 15 minuta dnevno, kad odmaramo. Jer limfa onda kreće da se, da kažem, pravilno raspodeljuje i malkice, da kažem, popravljamo ovo što pod uticajem gravitacije jednostavno je prirodno tako nametnuto. Tako da, ako imate još, da kažem, gojaznost u predelu stomaka, to je dodatni pritisak na celu ovu priču. Znači, jako je važno i da se smrša, a sa druge strane, ako rešite insulinsku rezistenciju, aktivirate se, naročito mišiće nogu. Jer danas mnogo sedimo, vi ćete gađati uzrok, a ne simptom svega ovoga. S druge strane, na dubljem nivou, kada pričamo sada o energiji, edem nije samo to fizičko stanje, vi vidite neko nateku ili vi, kako god. To je i energetska stagnacija. Telo vam doslovno govori, ne krećeš se, ne cirkulišeš, zadržavaš emocije. Zapitajte se u kom polju. S druge strane, kada pokrenete cirkulaciju, fizički, emotivno, mentalno, vaš limfni sistem će odmah da reaguje zato što ste u pokretu. Mi smo stvoreni da budemo u pokretu. Jer voda u vašem telu nije mrtva tečnost. Ona je medijum koji prenosi i energiju i svest, i eto, pomenuo smo silne neke hranjive sastojke i tako dalje, tako dalje. Znači, mnogo je važno da kako balansiramo i ovo što sam pomenuo, minerale, šećer, ishranu, pokret, isto tako treba da balansirate i ove mentalno-duhovne stvari, jer će onda ćelije početi da dišu, a vi ćete početi da osjećate olakšanje, lakoću, prisutnost, jer to nije stvar koja treba da se ignoriše. Znači, čim vam otiču noge, stopala, članci, kako god hoćete, nikako ne ignorišite to. Znači, to nije samo estetski. To je signal, istina, da je vašem telu potrebno odmah da reagujete. Znači, vratite ravnotežu ovih minerala, vitamina koje sam pomenuo, izbacite šećer, pokrenite se umom, duhom, telom i vidjet ćete kako će kompletno, da kažem, i vaš život da bude na jednom boljem, lakšem, svesnijem nivou. Podeli ovaj video sa nekim ko me znaš da su možda noge otekle, ko ima tu, pod znacima navoda, muku. Sa druge strane, napiši baš u komentarima, me interesuje koje je tvoje iskustvo. Da li si nekad primetio da otičeš posle neke hrane, šta si uradio po tom pitanju, da li si možda uzimao neke suplemente, da li si bio na nekoj dijeti. Interesuje me, a i znači će drugim ljudima kada pišete komentare, zato što će lakše da se povežu sa temom i možda baš imaju isto iskustvo kao i vi. Još jedan put hvala vam na gledanju ovog videa. Idemo dalje. Zdravlje nam je, da kažem, tu, na dohvat ruke. Samo je potrebno ponekad par informacija i važno je da svakog dana nešto učite i menjate kod sebe i bit ćete bolji kako za sebe, tako i za ljude oko vas. Veliki pozdrav od mene.